pošto je prošle godine obišla predajnike na Avali, Tupižnici, Crvenom Čotu, pa usput svratila i do Venca, ekipa Trezora zaključila je koliko se i suviše olako upustila u obiman i ozbiljan projekat nazvan Mreža televizijskih predajnika u Srbiji. Pisana dokumenta, kojima redakcija raspolaže iz vremena početaka televizije u Jugoslaviji, odavno su samo istorija. Raspad zemlje početkom i bombardovanje krajem 90-ih, promene nastale na političkoj i medijskoj mapi Srbije, nagli porast broja emitera i vrtoglavi tehnološki razvoj i finansijske i sistemske teškoće koje uz to idu, daju danas sasvim drugu sliku emisionih objekata primarne i sekundarne mreže. Na predlog redakcije organizovan je skup svih šefova veterana i sadašnjih šefova 12 aktualnih predajnika. Subotička emisiona stanica ponudila se da bude domaćin ovom nesvakidašnjem dvodnevnom samitu. 30 stručnjaka, bilo da se zovu kao nekad rukovodioci objekta ili po sadašnjem šefovi sekcije emisione stanice, 30 ljudi iz dve ili tri različite generacije na jednom mestu i svi se znaju, kao složna i dobro uhodana mnogoljudna porodica. Trezor je iskoristio ovaj skup za upoznavanje, za prikupljanje saveta i uputstava i da utvrdi maršrutu i datume snimanja po pojedinim emisionim objektima. Želim kao prvo, kao domaćin, kao rukovodioc ovog objekta, da vas sve prvo pozdravim što ste se ovako lepo skupili. Pogotovo ove kolege koji su otišli u penziju, pa eto su došle posle dugo godina da obiđu ovo, lepo i od radio televizije što se dosetila da ovako nešto napravi, da poželim lep boravak na ovom objektu ova dva dana i to bi bilo otprilike što bi ja teo da i da se posle raziđemo i da se opet vidimo kroz neko vreme, a ne opet kroz ne znam 20 ili 30 godina. I u to ime svi bili živi i zdravi, nek vas služi penzija još dugo godina, živeli. Od svih tih zanimljivih priča i razgovora nije uopšte lako bilo odabrati ono što može da stane u 58 minuta trajanja Trezora. Nije bilo lako ni snimiti izjave tolikog broja ljudi, a najteže je bilo naći mesta za snimanje jer nikako da svi budu zadovoljni. U emisijonoj sali je suviše bučno, blizu objekta se ne može jer pas čuvar, pitomog imena Bucko, nezadrživo i besno laje, tek kada ga neko od domaćih mazi i zabavlja, povremeno zaćuti. Našem snimatelju smeta previše sunca, toncu smetaju udari vetra, urednici smetaju ruševine u drugom planu, a šefovima smeta kamera na koju nisu navikli, pa brzo govore i žure da što pre umaknu s mesta snimanja, prvo što više vole da su među svojima, zbog čega su konačno i došli ovamo, a drugo, računaju, pričat će sigurno mnogo bolje na svom objektu kada mi dođemo kod njih. Ja bih o televiziji kako je primala nove radnike. To su bili mladi ljudi, i mi smo obrazovali komisije gde su obično bila tri već prekaljena radna tehničara, inženjer ponekad i tako. Želja nam je bila da te mlade i dobre dece koji su završili Nikolu Teslu, koji su se kad se prijavljuju na televiziju da dođu da rade, imali veliku želju da se uključe u sistem. I onda smo mi nevezano za njihove ocene koje su uvek bile ili vrlo dobre ili odlične, želeli da ih po nečemu tako razlikujemo jer se uvek javljalo više nego što smo mi mogli da primimo. Između ostalog u emisionoj tehnici je trebalo objasniti kako oni moraju da idu na put, da budu odvojeni, što oni možda nisu očekivali. Tada su mislili televizija je uglavnom studio i tako dalje, ali prihvatali su i rekli su dobro, ali šta sad ide dalje. I onda smo mi po neko pitanje onako da ih zainteresujemo, odnosno da vidimo šta je praksa u odnosu na školu. I ja se sećam da je bilo najčešće pitanje, bar sam ga ja postavljao, a šta ono piše na skali radioaparata?
Znam da su se oni mislili, pa šta ono beše, jer obično niko ne vodi računa kad je vrte onu skalu. Naravno, tu su bili srednji talasi, dugi i tako dalje. Pa je bilo sledeće pitanje, šta je treći kanal Navali, a šta je šesti kanal Navali? Isto neka dilema, jer ovo je znači kanal na kome se program emituje, a ovo je naziv kanala koji... Tako da je za njih te mlade ljude bilo dosta onako čudno. Uglavnom, ja sam nekad i slušao šta pričaju kad izađu iz te kancelarije. Kažu, jo, nešto, pitaju, bre, dajte radio da vidim šta piše, da vam pokažem. Tako da je to bilo jako interesantno. I uglavnom, koliko god je bilo mesta, to smo mi primali. Oni sada već imaju sigurno po 20 godina staža, bar ti koje sam ja primao. Sledeće što je nastavak te izgradnje, kako da kažemo, da budu ono što smo želeli, da ih osposobimo za ovaj naš rad, i za, je bilo polaganje za viša zvanja u tom tehničarskom statusu. Pa su bili ispiti za samostalnog tehničara, za vođu smene i za to su trebali da budu pripremljeni. Znači, neko je bio zadužen koji će da ga vodi, kao što sad kažu mentor, ispit. Isto tako ide nešto, naravno, iz teorije, nešto iz prakse. I kao glavna iz prakse pitanje je bilo da na licu mesta, na rezervnom predajniku otkrije kvar. Znači, baš smo recimo neki relej vadili napolje i onda je taj neko koji je bio na ispitu morao da u literaturi pronađe gde, šta u šemama, znači da se snalazi, da vidimo njegovu praksu. Naravno, vreme je bilo bitno, to se isto gledalo koliko je ko sposoban, jer u situaciji kad mi imamo dva čoveka na releju, pa moraju njih dvojica da urade sve što je potrebno. I od energetike, i od, ne znam, vodovoda, sve to je bilo u pitanju. Pa evo, ja sam možda poslednja generacija koja je prošla tako te neke ispite i neka polaganja. Moj pripravnički staž trajao je 6 meseci. Baš, što kaže Slobodan, skratili su taj staž da bi ta materijalna primanja bila malo veća, pošto je bila umanjena plata kao pripravniku. I sećam se, recimo, Perica Lukić me je ispitivao u Košutnjaku, bivši šef Jastrebca i tako. Pašić Predrag je bio moj prvi vođa smene na Ovčaru, pošto je Ovčar prvi objekat na kome sam je radio, 87. I tako da sam se spremio baš kao i za neki ispit na fakultetu. Srećom nije bilo Slobodana da otklanja kvarove, ali mislim da je to bilo okej. Tako da je poslužilo je u svakom slučaju, stekao sam znanje koje mi je pomoglo dalje. Eto. Posle godinu dana sam prebačen na Avalu i tu sam puni 19 godina, a evo 20. godinu guram Navali kao Slobodanov naslednik na mestu šefa objekta. Što se tiče našeg samog sadašnjeg objekta, novina je da smo dobili takozvani UPS, koji nam omogućava neprekidno napajanje celog objekta, tako da u slučaju prekida struje nema bukvalno više ni sekunde prekida u emitovanju programa, što je jako važno, jer nama Navali su i sekunde bitne. Tehnika nikada ne traži, odnosno uvek zahteva nešto novo i uvek se nešto novo menja, tako da ste morali uvek da imate ljude koji mogu da napreduju u svakom i fizičkom, jer mi smo sve obavljali od montaža, antena, nismo tražili nikog sa strane da to radi, do montaža uređaja, puštanja uređaja u rad, sva merenja, sve norme da se evropske i svetske ispune, sve što traži savremena tehnika. Tako da smo i obučavali ljude i pazili na kadar i tako se i primali novi inženjeri, novi tehničari i tako. Eto, od oktobra meseca, kada ste vi poslednji put bili kod nas, znači dobili smo još jednog člana. Čak se nadamo da ćemo promeniti tu lokaciju, da ćemo ubrzo preći na našu matičnu lokaciju. To je stub koji pripada radioamaterima i mi smo podstanari, kako bih rekao, na tom stubu. Plaćamo zakup na tom stubu i plaćamo zakup u hotelu. Ako se bude uradio naš objekat na Crvenom čotu, mi ćemo biti u poziciji da naplaćujemo svoje usluge.
mesta. Do tada plaćat ćemo i hotelu i radioamaterima. Kada se to spomene, svi kažu da je to trebalo odavno uraditi, jer imamo sve tu. Na 2003. godine je podignut stub, znači imamo antenski stub, imamo trafostanicu, znači napajanje imamo, put je od uvek bio, imamo vodu, znači sve imamo, neophodna je zgrada da se podigne da bi mogli uređaj da se smeste. To je, predviđanja su bila da će to biti 2002. godine, da se zgrada uradi. Međutim, evo sad je već i 2008. godine, još uvek smo u ovom hotelu na Iriškom vencu. Sam došao pravo s fakulteta. To je stvar prilagođenja. Mislim, nisam znao gde idem uopšte. Prvi put u životu na tu visinu, prvi put u životu na televizijski predajnik, gde se spava, gde se radi, gde se jede, ko, šta, kako. Bilo je ovako zanimljivo. Znate, čovjek ne treba da uvek ide nekim utabanim stazama. Mene je bilo interesantno u to vreme da vidim nešto novo i tako dalje. Prvi put da je inženjer došao da bude stalno na predajnicama, jer to vreme je primljeno nas petorica inženjera da malo podignu poslove, jer su se planirali izgradnje mreže drugog programa, tako da je to bio sve u okviru tog nekog plana malo proširenja i poboljšanja tog, da kažem, tehničkog stručni osoblja. Da. A kad ste se vas dvojica sreli? Jeste se uopšte sreli na Jastrebcu? Ne, sreli smo se, ali tu pre više ovde u direkciji, ali vidjeli smo se i na Jastrebcu tu 70-ih godina. Za Jastrebac je specifično to vremenski uslovi zimi. Zimi je vrlo teško doći do gore, a čak i leti izrovani put koji je tu više seljački onaj put, šumski, i koji je dug jedno 20 km. I vrlo je, mi smo uglavnom imali problema oko tog smenjivanja. Inače, znamo mi, je meni ostalo baš upamćeno taj početak rada. Ja sam počeo 63. godine, kad sam izašao prvi put na kopaonik na 2000 metara, pošao sam u onim patikama, oni kako su bile onda one... Batine neke, borovo. Ne, to su bile one... kako smo izbali japanke. Japanke. I ispao smešan, a gore bilo hladno, znate. I gore sam zatekao domara i njegovu ženu. To su stariji ljudi bili, ja sam počeo sa 18 godina. Dečko koji tek posle srednje škole ide i tako, da mi to ostalo najviše upamćeno. A sam Jastrebac, kažem, osim tog puta, sad je malo drugačije, dosta je srušen. I to inače, Jastrebac je bio, rekao je kolega, najvažnije čvorište za ovaj deo, možda čak i Balkan. Jugoistočna Evropa. Kad ste poslednji put bili na Jastrebcu? Ja sam bio pre 3 godine. Ja nisam hteo da idem posle bombardovanja, jer nisam mogao da gledam sve to srušeno. Jer ja sam učestvovao, bio i početku inženjera, posle i načelnik predajnika, kad je Jastrebac najviše izgrađen. A zaboravio sam bazen. E, to je gospodin, ovaj ovdje. To je taj gospodin. A bazen što sam napravio sa grejanom vodom. Dobro. I svi ste ljutili. Što znači grejana voda? Pa i... Iz bojlera? Ne. Hladi se, predenik se hladi s vodom. Izlazi toplota i onda smo mi... Iskoristili smo to. Smislili, stavili neki...
hladnjak iz krnjače od nekog ogromnog kamiona stavili na izduv toplog vazduha i jednu 5 kW pumpu i mi smo se kupali u maju, u septembru na 1260 metara. A to sam ja tajno radio. Taj bazen niko nije znao odakle su pare. I napravili smo bazen. Ja sam nešto sa ovim građevincima. Bazen je bio kao za protivpožarni. Ne. Za požare. Tako su ga vodili posle. On trebalo da se pravi neka ogromna sala za rezervoar za naftu tamo. I onda ovi su, dogovorili smo da se to napravi jednostavnije, a da neka rupa koja je postojala da se napravi bazen. Onda smo mi lepo napravili sve to da tamo bude gospodski. Onda su oni napravili... Sad ti kažem, sad ćemo ovde, znači da probijemo zid ovde, da mogu da se izvlače i uvlače predajnici, da ne idu kroz dnevni boravak i ovamo sve, preko terasi da ne idu, nego znači ovde ćemo da napravimo otvor, da ovo probijemo sa vratima metalnim, koja će biti zadiktovana lepo, znači tu da kamion kad dođe, da bude to. Jer ne vredi više. Mislim, ovo stvarno... Znam, sve. Mislim, za vreme bombardovanja, sve smo uvukli kroz dnevni boravak, preko terase, pa ovamo traktori došli, pa prišli, pa ovo, pa ono, pa vuci nam, pa ne vredi. Znate kako? Samo da pitam, jel mi snimamo ovo? Dobro! Mene pitali šta ja radim u toj televiziji, a ja sam njima stalno rekao pitanje, jel imate vi dobru sliku, kvalitetnu? Kaže da. Jel imate ton? Da. Jel imate prekida? Kaže ne. E ja to radim i nas niko ne vidi, za nas niko ne zna. Samo kad ima šuma na televiziji, na ekranu, ili kad nema tona, ili kad su prekidi, onda se sete da neko tamo postoji. Možda i u redakcijama i u novinarima i tako. Jedino to je, mislim, neki taj odgovor na žalost. Nismo se poznavali, valjda će krenuti nam bolje. U moje vreme nismo se znali, a sad nadam se da će biti bolje. Pa evo, prošlo je 50 godina, vreme je da se upoznamo. Pa jest. Krajnje je vreme. Konačno. Pa jest. Neki pokušaj uvek mora početi. Ovo je sad pokušaj, nikad niko. Oni su nekad dolazili pa su se divili. Kako je nama lepo na objektima, ali to dođu za vreme kad je sunce, ali nikad nisu bili kad je munja, grom, sneg, nevreme. A kad mi imamo najviše posle. Kako je na tom vašem Ovčaru bilo? Bilo je super. U moje doba bilo je bolje nego sad ovima mladima, novima. U moje doba bio jedan uređaj, dva tehničara. Sad ima milion uređaja, a dva tehničara i dalje održavaju to. Drago mi je samo što smo nasledili taj među nama poznati duh Ovčara i drugarstva i saradnje uz sva ta vremena i sve nedaće i lepe i teške trenutke. Jedino to je bilo iznad svega, znači zajedništvo, to drugarstvo na objektima. Naročito Ovčar se malo isticao po tome, sticajem okolnosti, tako da mi novi i mlađi koji smo došli smo samo nastavili tu tradiciju tih starijih kolega koji su sad mahom u penziji. Uglavnom, Ovčar je pitoma planina u jako lepom prirodnom okruženju. Nemamo nekih problema toliko sa tim u vremenskim uslovima za razliku nekih, kako da kažem, divljih planina. Tako da sama priroda, okruženje manastira čini Ovčar specifičnim i eto to bih na prvom mestu izdvojio kao neki primjer. Kad treba da dođemo? Koje vreme, koji su dani najpogodniji da dođemo kao ekipa Trezora kod vas tamo? Pa najpogodniji dani su recimo početak augusta, 2. august je slava Ovčara Sveti Ilija, koja se već tradicionalno slavi 15 godina, tako da i tom prilikom vas pozivamo da i tad napravite emisiju kod nas na Ovčaru, jer je prilika da se jako puno kolega sastane i to je, kažem, već tradicija, već 15 godina koja se i dalje održala i ja se nadam i u budući da će se održati.
radio televiziji Srbije, odnosno nekad radio Beogradu, počeo sam da radim 72. godine, otprilike, možda nisam baš tačno rekao godinu, početkom. I tu sam radio samo godinu dana kao pripravnik. Posle toga, kao što se zna, vojni rok, kada je to prošlo, odmah sam se vratio na posao, ali ovoga puta je bilo na planinu Ovčar. I tu sam radio skoro 20 godina. Posle tih 20 godina, posle nekih tako reorganizacije i tako, prešao sam na Kopaonik. Ja sam, recimo, voleo Ovčar. To se zavoli. Kao čovek zavoli i svoj posao i okolinu u kojoj radi i ljude sa kojima tu radi i živi. Onda, obično smo mi svi manje više inertni i ne volimo da se selimo. Ali kada se već preselimo, onda se to zavoli opet i opet iznova, kao neki novi život ili neka promena mala u životu. Ja sam na Kopaonik došao posle dva prethodnika koji su vodili Kopaonik. Prvi je bio Vračević Svetomir, inženjer, a kasnije je bio jedan od tehničara u smeni, Momčilo Živić. Zatim sam došao ja, a posle mene, kao mlađi bolji, ostaje Mića. Evo, on će vam dalje ispričati šta ima novo na Kopaoniku i šta se novo događa. Moji prvi koraci u televiziji su baš bili ovde na ovom predajniku. Ja sam bio relativno mlad. Sve je za mene bilo na neki način nepoznato i interesantno. I bio sam izuzetno zadovoljan što sam uopšte počeo da radim u televiziji. Ovaj predajnik je bio u dosta dobrom stanju, posle svega što se izdešavalo, mislim, situacija je sasvim drugačija, međutim, verovatno će se i to vratiti u neko normalno stanje. Posle rada na ovom predajniku, ja sam otišao na odsluženje vojnog roka i povratkom sa odsluženja otišao sam na Frušku Goru, da radim na predajniku koji se nalazi na Fruškoj Gori. I tu sam zaista proveo isto dosta vremena, jedno 15 godina sam radio na tom predajniku. Posle ujedinjenja, znači svih televizija u sistem RTS-a, onda sam ja službeno prebačen na predajnik Kopaonik. I tu sam proveo jedan dobar deo vremena, radeći na tom predajniku, sve do momenta dok nisam preuzeo obavezu obavljanja tog posla kao što je obavio moj kolega Bora Minović i tako. A po mom mišljenju, da čovjek ne može da bude dobar stručnjak ako nije i dobar čovjek. Mislim, to je primarno, mislim. Tako da, ja sam pokupio sve što je pozitivno, ja mislim, od mog prethodnika i trudit ću se da ja nastavim, kažem, da radim i obavljam posao na način kakav je on obavljao, naravno, ugradići nešto što je vezano za mene kao ličnost, znači nešto što sam ja nosio sa sobom. Na licu mesta smo se dogovorili da prvomajske praznike provedemo na kopu i snimamo emisiju uz prisustvo svih bivših rukovodilaca predajnika na Gobelji i svih sadašnjih smenskih radnika. Namestili smo i program tako da prvog dana u Trezoru bude emitovan Kopaonik iz karavana Milana Kovačevića, da ga gledamo zajedno, a da snimamo komentare istinskih učesnika tog snežnog zapisa snimljenog u februaru 68. pre 40 godina. Gledali ste i vi juče u Trezoru ovaj karavan. A da emisiju Subotički samit gledamo drugog dana maja, takođe zajedno sa Jokićem, Minovićem, Vračketom. Da Trezor snima dok se Trezor gleda. Ali nismo stigli do Kopaonika. Okupiranost svih tehničkih kapaciteta kao i vozila našeg voznog parka za potrebe velikog događaja povodom takmičenja za pesmu Eurovizije ostavili su nas gde jesmo. Svako pojedinačno i sam za sebe gleda sada ovu emisiju. A baš smo hteli to da kamera snima reakcije veterana emisione tehnike dok traje emisija o njima i njihovim predajnicima. Ja sam se zaposlio u RTS-u 69.
tada isto bilo teško dobiti posao, ne kao danas, ali posebno 69. ući u RTS, to je bila premija. Sećam se konkretno da je to bilo nekih 62-3 kandidata, od kojih sam samo ja bio primljen, tu je bilo gomila testova, pitanja i tamo ovo. Tako da sam bio izuzetno sretan što sam došao uopšte u RTS. I počeo sam da radim te godine na Jastrebcu. Posle toga je sledovao JNA, ono, redovno, i vratio sam se na Crni Vrh, gde sam dosta dugo vremena radio. Konkretno na Jastrebac, odnosno na Crni Vrh, kad sam došao, šef punkta je bio Predrag Zdravković. Posle njega je bio gospodin inženjer Laban, Vuko, zatim Petar Paštar, Guro Slobodan, pokojni Vladanko Mihajlović, koji je, nažalost, prerano umro, i posle njega sam došao na to rukovodeće mesto ja, kao Zdravko Đurđević. Početak rada Crnog Vrha je bio negde 61. godine. Baš se sećam tada se prenosilo, ja se ne sećam, nego iz priče starijih kolega, prenosili su pomračenje meseca, to beše februar 61. Jedna ekipa bila na Jastrebcu, jedna na Crnom Vrhu, tako da su one zajednički odradili taj posao vrlo uspešno i od tog dana je počelo emitovanje zvanično prvog RTS programa televizijskog sa objekta Crni Vrh, koji je pokrivao konkretno veliko područje koje pripada Kragujevcu, Jagodini, Ćuprija, Paraćin i taj deo Šumadije. Ni objekat je na 1140 metara nadmorske visine. Bio je repetitor, izgrađen je 75. 6. godine, pa je radio kao repetitor. I sad zbog nemogućnosti da održavanja teškog prilaza, čestih kvarova i tako dalje, 95. 6. godine je uvedena posada. Ja sam bio prvi koji je uveo tu posadu i osposobili smo objekat za život i stanovanje. Vrlo je interesantno reći da je prilazni put vrlo težak i da se objekat nalazi u lovištu, gde smo sretali divlje svinje i to vrlo velike, velike divlje veprove koji su baš onako kapitalci, kao i jelene i tako dalje. To je objekat sagrađen tako što je na krovu te zgrade postavljen antenski stub. Svi drugi objekti su postavljeni kao ovaj, zgrada posebno, stub posebno. To je nešto monumentalno i lepo. Znači, na samoj zgradi leži stub antenski sa normalno tim antenama, našim antenama, antenama prijemnim i predajnim, zatim predajnim antenama ovih poljnih saradnika. Tako da to je jedna novina po meni sa tom gradnjom i stubom na samoj zgradi. Dok je kao repetitor radio predajnik, tu je bio domar i domarka, rekao sam, Momir i Branka. Oni su bili čuvari te zgrade. Sad, kako su otišli oni u penziju, to je nešto sasvim drugo. Dolazi nam svake druge nedelje domaćica koja opslužuje još jedan predajnik. Tako da nemamo kontakta tolikog sa selom, sa tim meštanima, što je velika greška. Dok su Momir i Branka radili tu, mi smo odlazili. Odlazilo se kod njih. Oni nama učine ovo, mi njima nešto uradimo. Tako da je sasvim drugi odnos bio. Naši bi pretpostavljeni trebali da povedu računa o tome i da na svakom objektu postave i domara i domaćicu, jer oni su ti koji i dočekaju ljude, koji isprate ljude, koji su stalno prisutni tu. Tamo 75. već kada je proradio emitovanje programa sa Iriškog venca, primani su tehničari da bi se tamo na objektu venac obučili za kasnije rad ovde u Subotici kada se bude ovde završila montaža.
U Subotici montaža je završena 75. godine, kada je krenula emisija, tada su obučeni već tehničari sa Venca došli ovamo u Suboticu da bi preuzeli taj objekat ovde, eksploataciju tog predajnika. Tu sam bio rukovodilac ovog objekta u Subotici sve do kraja 76. godine. 76. godine preuzima objekat Pavić i dalje ja sam ostao na Vencu. Jer naročito novo ti montirani uređaje, može se reći, što kaže, svaki novi uređaj, a posebni objekti, moraju prebroditi, tako reći, te dečje bolesti koje svaki rukovodac objekta ima i te kakve muke dok sve to ne uhoda kako treba da bi bili programi što bezbedniji za emitovanje. Tamo 70. ne znam koje godina beše, kada ja odlazim sa Venca, odlazim kao savjetnik za eksploataciju, objekat preuzima kolega Kisić Jovan. Pa tu 76. godine je Franja otišao, već je bio dosta tako umoran od tih montaža i odlazaka u Suboticu, u Vršac. I onda je jednostavno rekao, ne mogu više, objekat je tako narastao da već ne mogu više. Ja sam ipak bio onda nešto mlađi, ja? I onda sam preuzeo objekat i nastavili smo dalje gradnju. Ugradnjom tog predajnika Gates rezervnog sad u gondolo, jer nam je gondola sad i su bio kompletno završen. I onda smo nastavili taj deo da se predajnik sa donje etaže iz zgrade privremeno montiran, prebaci na stalnu lokaciju stup. I tu su nam bili već montirani FM novi uređaj, tako da kompletan pogon bude u gondoli. I to smo posle radili jedno tako godinu dana dok se to nije sve napravilo i onda smo na kraju odlučili, čak mislili smo sve da poništimo dole. A onda smo rekli, ba zašto da poništimo? To je instalacija ipak vezana za nas malo i tako, ovo gore može da radi, a ovo nek nam ostane, ne daj Bože, za rezervu. I mogu vam reći da nam je puno puta to dole tako pomoglo u eksploataciji da programi ne stoje, jer za 5 minuta se moglo preći na predajnike dole. Jel? Posle toga kad su došli drugi programi, ovaj NS Plus kao program, on je jednostavno imao kompletnu instalaciju i mogao je da ide na taj antenski sistem. To smo tamo tako preuredili da mogu oba dva predajnika na jedan antenski sistem da rade. I tako su radili sve do bombardovanja. Kad je bombardovanje izmešano, onda su oba dva stala, uništena su i danas kao takvi ne postoje. Danas se emituje iz jednog dela gondole koji je ostao još čitav i emituje se sa uređajima manje snage na isti taj antenski sistem, jer je on ostao neoštećen. Nešto je malo reparacija izvršena na sistemu, tako da možda prihvati sve te programe. Jer ukupna snaga sad tih uređaja koji su na Vencu nije više onako velika kao što je bila pre. Tako da je to omogućilo da se programi nastave i idu sad, ja mislim, oko 20 programa ukupno radijskih i televizijskih na taj stup. Pa sam Vršac karakteristično što to najnoviji objekat bio, znači najmlađi objekat Radio Televizije Srbije sad, evo. Znači on je nije što kako da vam kažem za ovaj naš posao ili za treba mnogo para. Znači kad gradite, nije moglo se graditi. U to vreme su građena najpre smeštaj za gde je radio televizija, radio, pa za televiziju, pa je krenula gradnja Venca, gradnja Subotice, po nekim prioritetima, onda je, znači, kad je došlo se do financijskih sredstava, onda moglo se raditi i Vršac, ja. Po nekom, tako je bila neki prioritet, ide se po pokrivenosti, znači, najviše pokriva Venac, pa onda Subotica, pa Vršac. I teritorijalno i po broju stanovnika. Ja. I onda je Vršac ostao kao posljednji, s tim što je trebalo biti još Kikinda. Znači, to je neki naš četvrti veliki objekat po nekom redu, koja nije ni urađena onako kako treba da se uradi. E, zato je, znači, Vršac je najmlađi bio, urađen, pa ja mislim,
nekako najkompletnije, zato što smo imali već iskustva od ranijih gradnja. Znači, promaša je normalno koji svakde drugde u svim poslovima. Znači, to su otprilike već smo poznavali opremu, poznavali kako to treba da radi. I građevinski je urađen, znači, već po nekom planu, iskustvu i tehnološki tako urađen. Tako da je bilo prilike da se uradi onako otprilike kako smo mi već tehnički, kako da kažem, tehnološki, tehnički zahtevali. Otprilike je tako bilo. Do tad je bilo, venac recimo je građen, to je, malte ne, arhitekta, ali je bio neki vizionar koji je takav venac video i mi smo se morali smestiti u takav prostor. Tu je bilo mnogo problema tehničke prirode. A ovo je već bilo drugačije. Znači, mi smo dali neke parametre, uslove šta nam treba, a oni su na osnovu toga uradili opet. Znači, arhitekte i svi drugi su uradili vršac takav. Alo, Saša Đurić. Ja sam. Preža ovde. E, da odeš. Šta radiš, Saša, kako si? Evo, dobro, Preža tu, na smenu, gore. Tako. Da, kako je gore? Ima snega? Ima nevreme neko, sneg, gre i tako. Nevreme. Kako izlazite sad gore? Pa izlazimo sa snežnim vozilom, ali znaš, ono ima one probleme koji se uvek dešavaju sa vozilom. Tako da, znaš kako je staro vozilo. Kako, više ležite ispod njega nego što vozite? Pa više ležimo nego što. Dobro. Više ga guramo nego što ono. Više gurate nego. Dobro, pa tako je bilo odavno. Eće ti to najbolje znaš kako je bilo. Da. E, hvala Bogu. Koga imaš gore ovde? Lilić i Aleksić. E, pozdravi Lilića i Aleksića puno. Pa prvobitno dok je bila repetitor na intervencije, znači u svakom mesecu smo imali javljače koji jave za kvar, ali pošto je besna kobila 1926 metara visine, vremenski uslovi su vrlo teški, da se dešavalo da odemo na intervenciju, popravimo, ne siđemo ni par kilometara od grmljavina i ovo strujnih udara. Tako da po par puta smo se vraćali iz podnožja gore na vrh. I to se pokazalo da je neophodna posada. Oformljena je posada. Dežurali smo prvo po 15 dana Bogdanović Dušan. I ja, prazine su popunjavale kolege ove iz ovih letećih, što zovem ja repetitora. Ja prvi put ko sam došao u mesto ispod besne kobile, Kriva Feja, ja sam mislio da je to kraj sveta. Sa 10 km od Krive Feje ima još, u stvari to je praktično bespuće, do repetitora. Putovali smo ovim službenim terenskim automobilima, a u zimskom periodu, pošto je besna kobila, 6 meseci godišnje pod snegom. Prvobitno se izlazilo pešice i kroz rudnik koji ima rudničkim vozićem, pa na kraju ima izlazni stroj, što oni zovu. Liftom izađemo, tako da skratimo taj put, ako se ide kroz rudnik, skratimo sa 10 km na 800 metara sa jakim usponom. Sve je to naporno, ali kad pogledam sad
sve to je bilo lepo. I za vreme bombardovanja, uz pomoć meštana i tehničara domara, ovo, sve što moglo da se skine, ali ne po cenu prekida programa, skinuto i zbrinuto dole u selo. Tu, recimo, najviše su mi pomogli Dražan Jovanović, Dragan Cvetković, Mile Milanov, Voja Stanković, otac od našeg domara, i ostali meštari, Branko Šofer, koji je svojim kamionom vozio sve dole. Tako da, dosta tih uređaja smo spasili sve što. Recimo, pošto su u repetitorima radni i rezervni uređaj, rezerve smo poskidali, tako da, zahvaljujući tome, neposredno posle bombardovanja, relativno smo brzo, u rekordnom vremenu uspeli u podrumu nekom koji nije bio toliko oštećen da pustimo program uz pomoć satelitskih veza i ovo da emitujemo dalje. Ulazimo polako, kroz kapiju smo prošli, prijećemo polako ovoj zgradi koja u svoju doba gradila Radio Televizija Beograd, gde ste vi bili prvi šef, otprilike park je ovako nekako lepo uređen, kako vidimo. Nije onakav kao možda nekad što je bio, ali vreme je svoje donelo, ona situacija koju su imali 99. Tako da cela ova fasada sigurno vas podsjeća na ono staro doba. Kad ste kao mladi šef radili ovde. Ovde sa ove strane je bilo cvetnija žardinjera neka i da. Izgrađeno je bilo sa znakom RTB-a cveće u raznim bojama i tako dalje. To je jedino promenio, ova drveće je poraslo, ali ova fasada, ova je zgrada, ovaj ulaz je ostao na onako kako je bilo. Jedino što se tiče unutrašnjosti, to je već dosta izmenjeno i tako dalje. Okolina je izmenjena, ovde pozadi bilo je malo vinograda napravljenog i tako dalje, ali to je već vinograd je malo izgleda ostario, od nije se moglo održavati, pa je tako to. Pa, što se tiče vinograda, on je još uvek tamo. Još uvek. Mi smo ga jako lepo održavali posle, kao naslednici toga. Mi smo to do nedavno, sad polako nema narod vremena. Svi ljudi žure za nekim drugim poslom. Ali što se tiče ove zgrade i ovoga, dovedeno je koliko toliko neko pristojno i lepo stanje. Bio je tu i gore i amblem RTS-a, ali je tehnološki razloga je to moralo tamo da se iseče, malo da se preseče. Stub nam je ostao čitav, jedino što bi ga sad morali ofarbati, jel tako? To me veoma raduje da bar stub je ostao i pogotovo što kažu, jako mi je drago da ste vi to požrtvovano sve sredili, obnovili ponovo i stavili u pogon, što kažu, što je na najveću radost svih nas, pogotovo koji znamo situaciju ovde kako je bila. Tako da, nadam se da će i dalje, da će još proširiti i da ćete to sve srediti, pa da u punom sjaju da ponovo služi svojoj svrsi. Pa i mi se nadamo da će to vreme doći. I vaš kolega koji je tu nasledio vas posle, i on je tu dosta doprinuo mnogo u ono doba da se ovaj objekat održi, da bude lepše. Sad ćemo poći onaj drugi deo, tamo koji je posle dograđen, 73. četvrte, 75. počeo da radi, kad je Radio Televizija Novi Sad izgradila zgradu, tako da ćemo sad polako ići malo u krug okolo, da obiđemo i to sve ostalo. Evo, ovo vamo ne, ništa nema, evo i one višnje, u stvari trešnje, višnje, to je sve ostalo iz onog doba, vašeg još. Da. Kad ste, to je posađeno za vreme
ondašnje radio televizije Beograd. Jeste, to su tak. Zasadno i sada je tako fino poraslo, jedino sad to održavati. O, održavati, pa moralo bi doći mlađi ljudi. Jeste. Da, tako jeste. Da tu je malo, dobro. malo, treba nam mlade snage, nema jeste. Mlade snage koja bi mogla malo da povuče. Jeste. Evo sad, otprilike ovde dolazimo na ovaj deo objekta gde je televizija Novi Sad gradila objekat i onda kad ste vi ono što kaže bili šef u ovom objektu, Franja Horvat u ovom objektu i posle toga kad je to sve, pa to će nama malo Bora sad malo da da informacija o tom dobu. 70. neke godine, 5. 6. koje više ne mogu ni da se setim, je građen ovaj deo objekta, to je bio radio televizija Novi Sad je gradila taj deo objekta. U njega je bila smeštena prvi televizijski prenik radio televizije Novi Sad, montiran u ovoj levoj zgradi su bili predajnici televizije Beograd, a u ovoj drugoj zgradi kasnije objedinjavanjem emisione tehnike jedne i druge došlo je do izgradnje veznog dela između jednog objekta i drugoga, tako da je spojen jedan i drugi objekat i dobio se jedan vrlo fin i veliki objekat, zaista bogat sa prostorom, funkcionalan, sa uslovima za najsavremeniju opremu da se montira i u narednom periodu je došlo do obnavljanja laganoga opreme. Snažan utisak koji ostavlja ovaj skup na svakog posmatrača sa strane, pa i na ekipu Trezora, jeste veština i vedrina ovih inženjera i tehničara koji žive u dve porodice. Jedna je dom ušuškan u nekoj gradskoj ulici, a druga na usamljenom tornju izloženom surovim planinskim ćudima, te da za takav dvostruki život svaka strana mora računati na dvostruko više odricanja i odgovornosti, na povećan prag tolerancije i jasan osjećaj uzajamne zavisnosti. Ono što posebno imponuje u ovoj složnoj porodici je odlično poznavanje svih predajnika, različitih uslova na različitim lokacijama i svih ljudi u smenama, bez obzira kojoj generaciji pripadaju.